24-godišnji Marko Branisavljević do pre godinu dana bio je kapiten vaterpolo kluba Spartak. Vožnja motorom koštala ga je karijere, a za malo i života. Meni je ta kaciga pomogla tako što mi je direktno život spasila, zato što sa kacigom na glavi sam imao frakturu lobanje i težak potres mozga i pao u komu na dve nedelje, tako da ne smijem ni da pomislim šta bi se desilo da nisam imao kacigu. Način razmišljanja, tipa ja ću da pazim u saobraćaju i ne moram da nosim kacigu na glavi, jednostavno nije opravdano uopšte, nego mora da se pazi da se stavlja kaciga na glavu jer jednostavno može da se napravi greška kod drugog učesnika u saobraćaju, tako da u svakom slučaju zaštita je obavezna. Na odeljenju ortopedije kažu da do povreda vozača motocikla uglavnom dolazi usled gubitka kontrole nad vozilom ili zbog sudara s automobilom. U Subotici teške povrede motociklista nisu česte. Uglavnom dominiraju dve grupe povreda. Jedno su povrede donjih ekstremiteta, znači povrede nogu, razni tipovi povreda, a drugo su povrede glave, bez obzira na tu obavezu nošenja kacige i tako dalje, često se dešavaju povrede glave. Pripadnici saobraćajne policije u okviru akcije Kaciga na glavu dele promotivni materijal. Na taj način žele da ukažu na značaj nošenja kacige tokom vožnje. Cilj je da se preventivno i edukativno deluje na vozače motocikla i bicikla s motorom i da im se ukaže da koriste zaštitnu kacigu jer se u mnogim slučajima pokazala kao spasonosna. U policiji kažu da većina vozača ne prilagodi brzinu vozila, sve češće i nepoštovanje saobraćajnih propisa. Ukoliko vas policajac zaustavi dok vozite bicikl s motorom ili motocikl, a pritom nemate kacigu, čeka vas kazna od 3000 dinara.